Ovo je jedan od najnovijih 3D štampača u tehničkoj školi. Nabavljen je nedavno i uveliko se koristi. 3D štampač koji smo nedavno dobili od Ministarstva prosvete na konkursu, pored ovog 3D štampača dobili smo još jedan 3D štampač koji koriste mašinci za svoje potrebe u svojoj laboratoriji i dobili smo CNC laser. Nakon toga smo aplicirali još i u Divac fondaciji, upravo smo saznali da smo i tu prošli. Par jakih računara, dobijamo mikroračunare, programabilne mikroračunare koje imaju na sebi kameru koju ćemo s pomoć veštačke inteligencije da programiramo neke trke robota i tako dalje. Ova oprema znači i unapređenje kvaliteta obrazovanja u koraku s vremenom. Tome će doprineti i VR set, odnosno virtuelne naočare koje uskoro dobijaju u sklopu donacije Fondacije Divac. Pre par godina smo na fakultetu sam video jednu simulaciju kako se vrši dijagnostika i popravljanje kvara u električnom ormanu u nekom preduzeću. Znači, stavlja se VR set, na osnovu veštačke inteligencije mi dobijamo u toj proširenoj realnosti, dobijamo dijagnostiku sistema i predložene rešenje, znači bukvalno mi sad kroz tu proširenu realnost dobijamo predložene rešenje i sad jedno je kad ja to mogu učenicima da ispričam, a drugo je kad mogu da im pokažem ovde u laboratoriji. Sva nova oprema koristit će se i u takozvanom Makers Labu koji škola dobija tokom ove godine na osnovu rezultata sa takmičenja prepoznatih od grupe za obrazovanje u kojoj je nekoliko organizacija. To je multidisciplinarna učionica koja se razlikuje od klasične učionice. Apsolutno imamo deo koje će biti ovako organizovan kao neka radionica, u drugom delu će biti organizovan računari, klasična računarska učionica, u trećem delu imamo ovu opremu 3D štampač i laser, u četvrtom delu skroz nekonvencionalno lazy bagovi i tako dalje. Znači, jedan multidisciplinarni prostor u kome će učenici moći i da rade, i da odmaraju, i da stvaraju. Tehnička škola Pirot biće jedna od 15 škola sa ovakvom učionicom. Očekuje se da ona bude funkcionalna za nekoliko meseci.